Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis priče. Ja sam vaš domaćin, Vladimir Stanković. Danas u gostima imam čoveka koji je spojio fakultet i najveću ljubav. To je košarka. U pitanju je najbolji evropski košarkaški agent Miško Ražnatović. Miško, dobrodošli u Biznis priče. Hvala što ste mi pozvali. Pa da krenemo od tog samog početka, rekao sam, spojili ste fakultet i najveću ljubav košarku. Kako je to izgledalo? Vi ste završili pravni fakultet? Iskreno, to nikada nije bio plan. Ja sam završio pravni fakultet kao i svi drugi ljudi koji su pisali pravni fakultet sa idejom da jednog dana budem sudija, advokat, tužilac, bez nekog tačno određenog plana i smera, ali svakako sa idejom da svoju karijeru provedem u pravosuđu. Moja karijera je tako i počela. Naime, posle fakulteta ja sam imao želju da ostanem na fakultetu i da budem profesor. Jednog dana imao sam izuzetno dobre ocene i sve uslove da se tako nešto dogodi. Međutim, na tom konkursu ja sam dobio mesto na katedri krivičnog prava, ali nisam dobio predmet koji sam želeo, to je bilo krivično pravo, već sam dobio, mislim, kriminologiju ili kriminalistiku, neki opcijni predmet, što se meni nije dopalo i onda sam odustao te ideje. Sledeća ideja je bila da krenem sa advokaturom i ja sam, kao i svi ljudi koji su advokati, proveo 2 godine kao advokatski pripravnik, nakon toga položio pravosudni ispit, upisao se u advokatsku komoru i otvorio vrlo brzo nakon toga svoju advokatsku kancelariju. Mislim da nisam imao ni 26 godina u tom trenutku kada sam počeo sa svojom samostalnom advokatskom kancelarijom, koja je rasla neslučajnom brzinom. Zaista to se jako dobro odvijalo. Mi govorimo o nekom periodu 92. do možda 95. godine. Masa vrlo dobrih i profitabilnih, prvenstveno krivičnih predmeta. Nekoliko puta sam branio ljude koji su izvršili krivično delo ubistva, što baš i nije karakteristike za advokate koji imaju tih 26-7 godina i generalno. Jako se lepo pričalo o meni, imao sam vrlo dobru neku startnu osnovu za ozbiljnu advokatsku karijeru. U Palati pravde sam zaista imao dobar tretman, nekadašnji novine u staroj Jugoslaviji, Politika Ekspres su čak pisale o jednom mom slučaju i sve je zaista bilo u nekom jako dobrom redu. Bez ikakve ideje da uopšte se bavim ovim poslom, jer u tom trenutku praktično ja nisam ni znao nikoga ko se bavi ovim poslom i mogu slobodno da kažem nisam ni znao da to zanimanje košarkaškog agenta zapravo uopšte postoji. Ne znam koja je tačno godina, ali ja bih rekao da je to 94. godina. Moj jako dobar drug i u to vreme sused, njegovo ime je Vladislav Radosavljević, je bio novinar sportskog žurnala i pratio košarkašku rubriku. Svaki novinar je dobio jedan klub koji prati, tako da on je pratio u to vreme veoma dobru ekipu Beogradskog radničkog sa Crvenog krsta. I znate, kad pišete o igračima svakodnevno, postanete prijatelj sa njima i on je negde uvideo da oni zaista imaju probleme sa ugovorima, sa pregovorima, da jednostavno klubovi rade šta hoće i počeo da priča sa njima da bi možda trebala neka zaštita i momci su bili vrlo zainteresovani, ne znajući uopšte kakvu zaštitu i ko bi to radio. Vlada se onda setio mene, jer smo se mi viđali svakodnevno i rekao je što ne bi pokušao ti da im pomogneš onaj taj klasičan advokatski deo. Jednostavno, zastupaš neke firme, zastupaš ljude koji su napravili krivična dela, zašto ne bi zastupao i sportiste. I imajući u vidu da sam ja u tom trenutku još uvijek igrao neku srpsku ligu, meni je to bilo interesantno i mi smo to tako krenuli i od mojih prvih 10 klijenata, mislim da je čak 9 nastupalo za taj tim radničkog i tako je uopšte krenulo neko druženje, neka simbioza između mog pravnog opusa i košarke. To je tako trajalo jednu godinu i po možda, gde je to bila moja sporedna delatnost i gde sam se ja i dalje bavio pravnim slučajevima, ali u jednom trenutku sam ja shvatio da će to biti nešto ipak ozbiljnije i rešio sam da razdvojim dosije, odnosno fascikle, tako da do tada sam ih
Miks. Držao sam ih zajedno, dakle, ok, broj 702 je neko ko izvrši ubistvo, broj 703 je i košarkaš. I onda sam ja u tom trenutku rešio da napravim posebnu datoteku i da od tog trenutka igrači imaju svoju posebnu datoteku, posebnu numerologiju i tako dalje. Prvi koji je dobio broj 1 je bio Branko Sinđelić, ja imam taj ugovor i dan danas, tako da znam tačno kada se to desilo. Dakle, to se desilo 23. maja 1995. sada već daleki 1995. godine i u tom trenutku sam ja, recimo, već počeo da imam neku ideju da bi neki ozbiljni biznis mogao tu da se pravi. Naravno, ni 10 ideja ovoga što se iz toga izrodilo. Nakon par godina tog, da tako kažem, uporednog dela, gde sam ja radio i advokatske predmete i košarku koja je rasla isto jako brzo, sam shvatio da imam veliki potencijal u košarkaškom svetu i da je to nešto što bih ja želeo da radim i postao sam, kako bi rekli Amerikanci, full-time basketball agent, a tu veoma razrađenu advokatsku kancelariju sam praktično prepustio pripravnici koja je radila za mene i nisam čak uzimao nikakve ni procente, ni ništa, dakle, sam totalno zanemario i mislim da u sudu nisam bio u ulozi advokata nekih, možda čak i 20 godina. Kako su izgledali ti prvi pregovori? Znači, dolazi igrač, vi ste njegov menadžer, što u to vreme nije bilo popularno da igrači imaju menadžere. Kako je to izgledalo? Vi sad treba da napravite ugovor za njega, se pitali kao šta ti radiš ovde? Naravno, bilo je baš dosta otpora u klubovima, ali nisu bili ekstremno negativni. Ja sam ubeđen da su u tom trenutku znali u kom će smeru sve ovo da ode i kao ja što sam napravio i drugi agenti i šta ćemo izboriti kao prava igrača i tako dalje, ubeđen sam da bi bili mnogo radikalniji i da bi možda čak uspeli i da ugase tu moju ideju. Ali jednostavno nekako preko volje su oni to prihvatili ili nisu pravili prevelike probleme, da bih nakon jednog godinu ili 2 godine, bez obzira na to što su igrači bili u dobroj poziciji i boljoj poziciji nego ranije, i klubovi shvatili da je to dobro. I da jednostavno lakše se dogovore. Znate kako je, dakle, vi sad jurite neka 3 playmakera, hoćete da ih dovedete, treba da ih nađete. Nema mobilnih telefona u tom trenutku. Dakle, zovete kućni broj ovog jednog koji je u Bijelom Polju, jedni u Leskovcu, oni nisu tu, jave se noćna mora. Ovako, vi imate jednog čoveka koga znate gde je, uvek ga dobijete, on vam prenese šta oni misle, lakše se dogovorite sa njim i to je dovelo do nekog komoditeta koji su klubovi voleli i zbog tog komoditeta i lakšeg dovođenja igrača su bili ok da prihvate da sad ti ugovori budu malo loši po njih. Ja se baš sećam da, na primjer, posle te neke moje prve godine Danilo Mitrović, legendarni GM, da tako nazovem, budućnosti u to vreme, je baš dao intervju kako je fenomenalno što sam se ja pojavio, kaže dođem u Beograd, u Hotel Majestic, popijemo jednu kafu, 2 sat vremena, dogovorim se 4 igrača, idem kući za nešto što mi je ranije trebalo, mislim, nedelje vremena i tako. Tako da, tako je to sve nekako krenulo. Ja vrlo često kažem da sam bio neka vrsta, za košarkaško pravo, neka vrsta zaista Vuka Karadžića. Nije bilo ugovora i ja sam taj koji osmislio najpre kako će da se zove, jer kad kupujete nešto, to je ugovor o kupoprodaji, kad pozajmljujete ugovor o zajmu, a ovo nije bilo naslova. I ja sam onda rekao, napisao sam na tom mom prvom ugovor o profesionalnom angažovanju sportiste. I tako je i dan danas. Tako je i dan danas. Onda, sećam se da, na primjer, klubovi su obezbeđivali igračima ishranu. To treba upisati ugovor, ali prilično onako arhaično, šta da napišem, morate da ih hranite i to. I onda sam ja osmislio neku jezičku konstrukciju koja je lepo zvučala, da je klub obavezan da igračima obezbedi ishranu od minimalno 2 obroka dnevno, primerena potrebama sportista u trenažnom procesu. Dan danas je to tako u mnogim ugovorima. Ja se posebno radujem kad vidim da neki igrači
koji menjaju agenta, donesu ugovor koji je neko drugi radio i u tom ugovoru vidim da ima 60-70% mojih jezičkih konstrukcija i to me onako, da tako kažem, čini srećnim. Ali zaista jedan, ono što kažu kao pioniri na divljem zapadu u Americi, jedan rudarski novi posao od nule, ne, jednostavno te sve stvari ne postoje. U tom trenutku američke agencije imaju neke ekspoziture po Evropi, njih zanimaju samo top igrači, što je možda 20% u celoj Jugoslaviji tadašnjoj, Srbija i Crna Gora, da tako to nazovem, ostalih 80% nikoga ne zanima i meni je startna pozicija bila veoma dobra, ja se pojavio vrlo brzo, to je bilo masa nekih igrača, doduše, ne mogu da kažem ni srednjeg nivoa, možda malo ispod toga odatle krenulo, ali bilo je nestvarno zanimljivo to. Kako su igrači gledali, ok, agencije, to jest klubovi su bili spremni za malo lošije ugovore, kako su igrači gledali na to da ih vi zastupate, da ih štitite, da njihove interese, kako su oni gledali na to, kako su se prihvatali? Ne, oni su bili presrećni. Znate kako, sad on ide nešto razgovara sa ljudima iz kluba, vodeći ljudi kluba su bili u to vreme ozbiljni političari, ljudi koji su zaista pregovarali i odlučivali u masi izuzetno velikih stvari. I sad oni pregovaraju sa nekim klincem od 23 godine oko ugovora. To naravno se završava... Dobić topli obruki. Završava se kobno po igraču i sad se jedan put pojavio neki klinac koji je, eto, kao u odelu stalno, tako je bilo u to vreme, zalizan sa torbom, svađa se oštarije, a oni su svi znali da sam ja završio fakultet, da sam advokat i znali su da sam igrao, odnosno da igram i dalje. Tako da baš su bili onako, dobro su se osjećali da imaju nekoga i tako, ono što je isto vrlo zanimljivo u to vreme, ti ljudi su moje godište, dakle, moj klijent je bio Slađa Stojković, Mileta Lisica, oni su moje godište, a onda su dolazili neki koji su stariji mene, Zoran Sretenović je bio stariji od mene 2 godine, ali da ne idemo sad baš u te sitnice, to su momci koji smo vrlo, vrlo slične starosne dobi i onda ta komunikacija je jednostavna. Danas su moji klijenti igrači koji su 2006. godište, koji su 40 godina mlađi od mene i to je potpuno drugačije nego tada kada sam počinjao, kad, na primjer, ne znam, bili su tu ljudi protiv kojih sam ja igrao i oni su me znali dobro. Tako da bilo je to jako, jako zanimljivo vreme i igrači su bili veoma zadovoljni zbog toga. Delimično ste odgovorili da su vas ljudi u Palati pravde i od advokaturi gledali ozbiljno. Sad htio sam vas pitan kako ste uspeli da nametnete 26 godina u tom trenutku, da nametnete autoritet. Ok, dolaze vam igrači koji su stariji od vas, ovamo imate političare koji su u klubovima. Kako ste uspeli da sa 26 godina, aktovkom i zalizanom kosom, da nametnete autoritet nekoga ko stvarno zna šta radi i koga treba slušati? Iskreno, nemam baš odgovor na to pitanje. Ja mislim da su tu neka 2 elementa. Prvo, mislim da sam tim ljudima iz kluba bio simpatičan. Jer eto, kao sam neki klinac se tu pojavio i tako dalje. Drugo, ono što svi kažu i dan danas, ja sam sve vreme bio veoma korektan. Dakle, nije bilo sad tu dogovorimo se nešto, sutra dan to ne važi ili sutra dan bude drugačije. To je neki aksiom u mom poslu gde mi se dogovaramo, ako se dogovorimo, ja ne mogu da promenim posle toga. Šta god da se desi. I držao sam se toga i jednostavno oni su vrlo brzo videli da ja imam znanje i da se te stvari dobro razvijaju i na neki način je taj autoritet se pojavio na početku, kroz godinu i 2, rezultati ti daju na snazi ili gubiš snagu, pošto su moji rezultati stvarno bili dobri, na primjer, svećam se neke arbitraže gde Borovica nije hteo da plati Slađana Stojkovića i Luković, Ljubisava oca, današnjih igrača Uroša i Marka. To je bila vrlo jedna teška arbitraža na Košarkaškom savezu Jugoslavije, igrači su dobili. To je bilo prvi put, to je bila velika stvar i takve stvari ti daju vetar u leđa i isto tako pojačaju tvoju sliku u populaciji košarkaškoj, da tako kažem. Kako izgledao taj prvi ugovor koji ste potpisali? Koje su to sume bile u to vreme? Branko Sinđević, to je bilo 35.000 nečega. Ja mislim da su to bile nemačke marke i to je ozbiljno. U to vreme bilo sasvim ozbiljno. Isto tako u to vreme, pošto je nesigurnost bila velika, mi smo tražili dosta novca unapred da bi se ugovor potpisao. Dobili smo baš dosta novca unapred i
bili smo vrlo zadovoljni s tim ugovorom, a kada on danas priča o tom ugovoru i dalje kaže da je to bio šokiran, da nije mogu da veruje, taj nova ugovor, sve odredbe, on je inače jedan ekstremno duhovito momak i sada već čovjek, i da je toliko novca na stolu, da je stavio novac ispod sebe, da sedi na njemu kad je vozio, da mu neko ne ukrade, i tako, eto, taj ugovor je bio takav otprilike. Jeste zamišljali u tom trenutku da ćete godinama kasnije praviti milionske ugovore? Ne, iskreno ne. Zaista, nisam ja imao neke tu specijalno velike planove. Šta god da krenete da radite, želite da napravite najbolje. Kreneš da treniraš košarku, želiš da budeš NBA All-Star igrač. Tako da ja sam želeo da budem što uspešniji, ali ako hoću da budem iskreni prema sebi i prema svim drugima, da mi je neko rekao da ovo što se dogodilo u zadnjih 6-7 godina, a pogotovo što se dogodilo u 2021. godini, da će mi se desiti, ja bi se grohotom nasmijao to. Ni u najluđim snovima, najoptimističnijim vizijama to nije bilo plano. Kako izgledalo u tom samom startu kod pregovaranja? Ok, deo ide igraču, kako ste vi tu imali biznis model? Je li na procenat ili... Da, i to, eto, kao što sam rekao na početku, ja sam sve morao sam da smislim. Niste znali. Da smislim kako ću. I šta sam ja smislio u tom trenutku, to je bilo neki dvojaki model plaćanja. Dakle, klub te traži, hoće da te angažuje, ti me zoveš i ja te zastupam. To znači, ja pregovaram za tebe, ja napravim ugovor, ako bude problema, ja se bavim pravnim servisom, to bude 3% od zarade igrača. Ukoliko ti nemaš klub, i ja uspem da taj neki klub ubedim da tebe angažuje, onda, i uradim naravno sve ono što sam uradio u prethodnom slučaju, onda to nije bilo 3, to je bilo 6. Zašto 3 i 6? Ni dan danas ne znam, a ne 2 i 4 ili 5 i 10, ali jednostavno to je bilo tako. Zaista, nijednom igraču 3% ili 6% nije predstavljalo nešto značajno. Ja nisam znao da u to vreme postoje pravila u Evropi koje su 10% i da klub plaća na to agenta, a sigurno ne bih uspeo 90. godina da ubedim Zdravlje iz Leskovca, koji je bio jedan moj eminentni klijent u to vreme, da na zaradu igrača treba da plati još mene 3, 6, 10, šta god. Kao bilo bi, još nas maltretiraš tu sa svim, još mi da te plaćamo. Tako da, eto, to je tako bilo na početku. Jeste mogli niste imali u tom trenutku, nije bilo interneta, da pogledate šta se radi u Americi, kako oni to rešavaju, te delove, naprimjer, procente, niste imali od koga da učite, moralo je sve... Ja nisam ništa znao ja o tome. Na teži način. Da, bukvalno nisam ništa znao. I u Evropi ih je bilo malo, i nikakav, dakle, jednostavno, kao ono što kažu, sam svoj majstor. U tom samom startu vi ste radili scouting, vi ste procenjivali igrače. Ste se oslanjali tu na neku matematiku, na statistiku ili na one osjećaje iz stomaka? U to vreme ja sam stupao samo igrači iz Jugoslavije ili da kažemo Srbije i Crne Gore. Dakle, ništa mi nije trebalo jer sam ih sve znao, što se kaže, od rođenja. Tako da u tom trenutku taj moment scoutinga zapravo nije ni postojao. Ja sam sve njih znao i... A kad ste krenuli po Evropi? Kad sam krenuo po Evropi, na početku nije bilo nikakvog skautinga, nego je bilo do koga mogu da dođem, jel? Tako da kogod je iole nešto bio okej, a teo da ga ja zastupam, ja sam ga zastupao. Kasnije se naravno to promenilo, sada je to ozbiljna skautinška služba, a i lako je danas. Danas jednostavno ne treba ti, čak ni da nemaš ništa, ti odeš na YouTube i ukucaš ime, izađu highlights za većinu igrača, pogledaš statistike u zadnjih 10 godina, imaš sve, napraviš 2-3 telefonska poziva, u roku od 15 minuta ti imaš informacije koje su vrlo, vrlo validne i onda je na tebi da rešiš da li hoćeš to ili ne. Tako da, to je sada taj put, a sve vreme sam mnogi stvari radio na osjećaj i pokazalo se da je to. Šta je bilo najzahtevnije u toj prvoj fazi karijere? Ušli ste u novi biznis. Šta je bilo najzahtevnije, gde ste lomili glavu ili ste se mučili? Je li bilo takvih situacija, da li su to pregovori ili... Najteže je bilo to što to je bilo vreme veoma jake socijalističke partije Srbije i svi vodeći ljudi klubova su bili visoki funkcioneri sa zaista velikom moći. U tom trenutku bio Mrkonjić u Radničkom, bio je
Peručić u Beobanci, u Boriša Vuković u Partizanu, Voja Stojaković u Crvenoj zvezdi. Dakle, zaista prva garnitura. I onda jednostavno je jako komplikovano da sad vi uđete u konflikt sa nekim od njih. S druge strane, ako ću da radim sve onako kako se njima sviđa, onda bolje da se ne bavim time. Tako da sve vreme je to bila neko balansiranje, ali balansiranje koje se na kraju uvek uspešno završavalo za igrača. To je bilo najteže u prvom delu. Kasnije sam ja jako brzo napredovao i došao sam do nekog srednjeg nivoa, ali ekstremno je bilo teško da ubedim najvišu klasu igrača da sam ja spreman i za njih. Jer svi su imali mišljenje kao, Miško je fenomenalan, posvećen, radi, zna i tako dalje, ali ako hoćeš u krem društvo, Liga tadašnje ili šta je već bilo, ipak ti treba neko ko je jači od njega s uticajem. Ne mogu da kažem da nisu bili u pravu. Jednostavno, danas kad hoću da uzmem nekog igrača od malih agenata, ja im upravo to govorim. Oni su stvarno dobar ti agent, ali, znaš, ne može da zove predsjednika CSKA u ponoć. Kako ste rešili onda taj problem? Šta je bio game changer tu? Ja sam dosta dugo bio, to sam više puta tako upisao, u predvorju velikih transfera. Dakle, malo fali, pa isklizne. Baš je bilo onako, ne mogu da kažem frustrirajuće, ali smetalo mi je. I onda se sticajem neverovatnih okolnosti došlo je do tog mog poznanstva sa Dudom Ivkovićem, ono je trajalo jedno par godina i onda 2002. godine on je trebao da ide u Denver ili Dallas, više se ni ne sećam, sa Kiki Van Der Veom i to je otpalo, pojavio se CSKA i mi smo već postali prijatelji, već sam ja radio advokatski posao za njega za neke probleme iz stvarnog prava, on je imao poverenje u meni i rekao je da ja te pregovore vršim. Ja sam to zaista uradio na sjajan način. To je bio, ja verujem, uz Obradovića najveći trenerski ugovor u Evropi. Pritom, Duda je zahtevao neke garancije koje su bile baš teške i potpuno nove. Šta je bilo tih garancija? On je tražio bankarsku garanciju za 3 godine ugovora. I meni je to bilo prilično onako šokantno, jer ja o bankarskim garancijama nisam znao puno, gotovo ništa. Uspeo sam ja nekako CSKA da ubedim da oni daju te bankarske garancije, bez većih problema, ali oni su dali bankarske garancije Ruske banke, gde on odmah rekao, naravno ne, treba nam nešto ozbiljnije od toga. I na kraju smo mi dobili bankarske garancije švajcarske banke sa ruskim kapitalom i to je bilo fantastično. Zaista, ja sam išao, ne znam, mislim da je bila Ženeva, da pokupim te papire i osjećao sam se stvarno kao neki mali James Bond, baš je to bilo sjajno. Mnogo godina kasnije sam ga pitao što je insistirao na tome. Mislim, prilično tipično. I on kao sigurno najpametnija osoba koja se bavila ovim sportom mi je objasnio, kaže, veruj mi, uopšte me nije zanimalo to kao garancija za novac. Zanimalo me kao garancija za posao. A to znači, kad izgubimo neku utakmicu, a za 3 godine se izgube neke utakmice koje ne treba da se izgube, i kad oni krenu tu u nekom raspoloženju čudnom, da razmišljaju i tako dalje, onda se na sve sete da postoji taj papir i onda mnogo trezvenije razmišljaju. Dakle, na taj način izbegavamo hirovite reakcije, a hirovitih reakcija u istočnoj Evropi ima jako puno. Tako da, završi se taj transfer, naravno Duda u CSKA, veliki povratak, mnogo naslovnih strana, mnogo tekstova, mnogo fotografija i odjedanput ja sam postao, ne mogu da kažem veliki, ali postao sam ozbiljan agent. Bilo je lako posle toga, zato što više nije bilo problema. Ako sam mogu da igračima jednostavno kaže, vidi, ako je Duda sa svojih 60 i nešto godina i životnim iskustvom izabrao tog agenta i taj agent uradio dobar posao, šta onda? Ja sa 25 nemam nikakvih problema. I naravno to je tada krenulo i išlo je jako velikom brzinom. Ja sam sada, nažalost, kada je Duda preminuo, dao neku izjavu koju sam rekao da je on promenio život, gde se
10-torici, 20-torici trenera, stotinama igrača i promenio život jednom agentu, to sam ja, bez ikakve dileme. Ja verujem da bih ja sigurno došao na neki veliki nivo, sigurno, ali kada, kako i da li bi taj visoki nivo bio baš ovaj, a da njega nije bilo, ne mogu da tvrdim. Zaista mi je taj transfer otvorio sva moguća vrata. Tu ste već ušli visoko društvo. To je već ono što se kaže u fudbalskim žargonom, tu sam već u Champions League. I šta je bio posle toga transfer koji ste dokazali, otvorili ste vrata tu i koga ste sledećeg, da kažem, uvaljali? Pa ne, dakle, tu sad krenulo i tu su se pravili evroligaški transferi, došao je Spanulis koji je bio draftovan, što niko nije očekivao, pa evo, iz Panathinaikosa otišao u Houston, potpisao NBA, moj prvi NBA ugovor, prvi draft. Krenuli su jedan put da se šavaju stvari koje ja nisam imao vremena da se okrenem i da razmišljam o tome, to je jednostavno non stop se nešto, kako bih rekao, popravljalo, odnosno dizalo na viši nivo i već tih nekih u drugoj polovini prve decenije 21. veka, dakle 2005. do 2010. ja sam važio za jednog od najboljih evropskih agenata i dalje sam radio na isti način koji sam radio i pre, dakle ja sam ekstremno mnogo putovao, viđao se sa ljudima, gledao utakmice, što zaista je nešto što ja bih radio i da me ne plaćaju za to. I tako je to išlo do neke 2010. godine, da bi onda Spanulis prešao iz Panathinaikosa u Olympiakos. To je zanimljiva priča. I to je definitivno bomba i to je nešto što je recimo mi stavilo na mesto broj možda i jedan u Evropi, jer se smatralo da agenti nemaju hrabrosti da urade tako nešto, transfer je bio veliki i tako dalje. Ajmo za ljude koji nisu ispratili tu situaciju ili koji ne znaju detalje, da obradimo tu situaciju. Znači, 2010. godina, kakva je situacija bila, Spanulis? 2010. godine njemu istekao ugovor sa Panathinaikosom, on je bio jedan od dva najbolji igrača u celoj Grčkoj i jednostavno igrači tog nivoa ne menjaju klubove od zelenih ka crvenima i obrnuto. Jednostavno, on nije bio zadovoljan nekim stvarima tamo koje nisu monetarne. Olympiakos je, tako kažem, imao tu viziju da bi to moglo da se desi, oni su probali, mi smo pregovarali, jednostavno to je bilo u interesu njegovom da pređe, što se u sledećih 10 godina pokazalo da je pravi potez, i ja jednostavno nisam imao niti jedan problem da ja ispratim ono što je dobro za igrača, bez obzira na te neke negativne posljedice za mene, koje sam znao da će se pojaviti i koje su se na kraju krajeva i pojavile. Ali bila tu priča da on ide u NBA ili... Ne, on je bio u NBA, u Houstonu, vratio se, ta priča je završena, odigrao u Panathinaikosu još 2 godine i nakon toga je prešao u Olympiakos. Koliko ste vagali za tu odluku? Nije to odluka koja završi se sutra, već će imati posledice. Mogla su da budu u tom trenutku, niste znali kakve će biti posledice? Nisam ja se previše bavio sobom, kao što se nikada ni ne bavim. Dakle, danas dvojice smo pričali i bilo je evidentno da to što on želi od košarke ne može da dobije u Panathinaikosu. Nakon toga je samo trebalo da Olympiakos zaista shvati koliko je to težak potez preći kod njih i da to valorizuje kvalitetnim ugovorom. Oni su to uradili, to su završili. U kakvom ste odnosu ostali sa Željkom posle Obradovićem? Mi smo u tom trenutku tog prelaska bili veoma, veoma bliski. Ja sam znao da će se ti odnosi poremetiti i poremetili su se i, mislim, godinama nije bilo komunikacije. Sada je opet postoji. Kad se desila ta bomba i cijela situacija, šta je bilo kasnije? Posljedice po vas, pozitivne, negativne, osim da su vas svi znali? Pozitivna mi je bilo to što su svi rekli kao, pa on je definitivno drugačiji od drugih, jer je bez ikakvih problema to napravio. Naravno, u toj nekoj navijačkoj populaciji Olympiakosa ja sam postao neki heroj i to sam i dan danas. Prošle nedelje sam bio na utakmici tamo u Pireju, bukvalno oni se javljaju meni u dvorani
kao da je Megina dvorana, od čistača do security-a, ne nosim nikakvu akreditaciju, prolazim gde god hoću i tako dalje. Simpatično, jako od tog transfera prošlo 10 godina. Panathinaikos, naravno, 3-4 godine nismo imali komunikaciju, nisu uzimali moje igrače, Željko je prestao da razgovara sa mnom, rekli su mi, pošto si sada jako poznat u Grčkoj, milion intervjua, milion svega, svi znaju kako izgledaš, što i dan danas na ulici ljudi prepoznaju i traže slike u Atini, ne bi ti preporučili da neko vreme ideš u taj deo grada gde su oni. I ja više godina nisam išao tamo. Poslušati. Naravno. Savjet je bio na mestu. Sad u kom trenutku dolazi prvi NBA ugovor. Kako je to izgledalo? Sećate tog ugovora ili... Da, to je njegov ugovor. To je ugovor s Panulisom, on je draftovan 2004. Dakle, te neki 2006. smo mi potpisali taj ugovor za Houston. Ja sam, naravno, išao tamo, proveo sa njim nekih prvih 7 dana, birali smo stan, birali smo automobil, završavali kreditne kartice i tako dalje, bez obzira na to što sam ja imam i danas tog američkog partnera koji te stvari radi i to je bio prvi. Posle toga, ko je bio drugi, stvarno se ne sjećam, bilo ih je dosta, ima ih i danas dosta, ali eto, on je bio taj prvi koji je otišao u Houston. Koje su razlike bile? Ok, imali smo pregovore u Evropi do tada i sad imamo NBA. Postojale neke velike razlike u pregovaranju? Najpre, ugovor u NBA ja ne pregovaram. Dakle, ja imam NBA partnera, on se zove Jeff Schwartz, radimo već 20 godina, to je agencija Excel i on je izuzetan u tome, tako da on razgovara sa klubom i onda priča sa mnom gde ja prihvatam, ne prihvatam, dajem sugestije, tražim promene i tako dalje. Ali ja direktno sa klubovima ne pričam. Jednostavno, ja imam NBA licenciju, mogu bi to sam da radim, ali to jednostavno nije moguće. Dobar deo dana kada u Americi nešto treba igračima, ja spavam zbog vremenske razlike, mi Evropljani spavamo u tom trenutku. Dakle, za prosperitet u biznisu morate da imate američkog partnera, ja sam srećan da sam izabrao najboljeg, odnosno nije bio najbolji trenutku kad smo krenuli, među vremenu je postao i to odlično funkcioniše. Što se samih pregovora tiče, ja mogu da vam kažem da je to mnogo jednostavnije u NBA, zato što 70-80% stvari je određeno po pravilima i ja sad ne mogu da kažem za nekog, ja hoću 300 miliona. Zato što oni kažu, ne, maksimum je 242 i 500. To je to. Naravno, ne mogu da kažem sad agenti nemaju ulogu i postoji tu jedno polje u kome se oni kreću, gde mogu mnoge stvari da poprave, pogotovo sa opcijama, izlazima i to, ali jednostavno njihove mogućnosti su limitirane u odnosu na nas koji smo u Evropi, jer jednostavno u Evropi ti šta god ti padne na pamet, ti ako ubediš drugu stranu da prihvati, to je to. U Americi nije. Imaš mnogo stvari koje ne možeš da promeniš. Ja teoretski, ne znam, dogovorim se za neki iznos i mogu da imam izlaz iz tog ugovora sada, već posle mesec dana, 2 meseca, nemam smetnje da to uradim. Tamo to nije moguće. Uređeno sve zakonski? Sve je uređeno tim kolektivnim ugovorom i jednostavno, zaista, mnogo je lakše. Ja sam vrlo često u šali rekao da ti najbolji američki agenti da dođu da žive u Evropi 3-4 meseca i da rade ovo što ja radim, a to znači da pregovaraju sa malim turskim timom sa Crnog mora, sa ukrajinskim oligarhom i sa izraelskim, i da je sve potpuno različito i vrlo često neregulisano i divlje, ja verujem da niko ne bi dočekao 6. mesec u Evropi od njih. Ubeđen sam. Sad, vama je tu glavna vrlina, da kažem, to je veština pregovaranje. Koliko je to imalo uticaja, to što ste došli iz advokature u ovaj biznis, gde generalno mogli ste bez fakulteta da radite, da budete agent, koliko vam je to značilo za cijelu karijeru kasnije agenta? Većina ljudi koji radi ovaj posao radi bez završenog fakulteta, tako da i rade jako uspešno. Dakle, ne mogu da kažem da bez fakulteta vi ovo ne možete da radite, ali sigurno fakultet pomaže da se to radi na bolji način. Naime, fakultet koliko god da vas nauči konkretne stvari za 4 godine, vi naučite se nekom sistemu, nekim radnim navikama, mnogo toga saznate kako funkcioniše, pogotovo ako studirate prava. Meni je pravni fakultet jako puno pomogao u smislu tih nekih
sačinjavanje ugovora, jer kao što sam rekao na početku, da nisam bio pravnik, taj prvi ugovor ja ne bih mogao da napravim. Ne znam ni kako bi išlo to dalje, ko bi ga napravio i tako dalje. Ali ne mogu da kažem da je nemoguće. Vi angažujete nekog advokata koji isprati to što ste se vi dogovorili s klubom. Suština ovog posla je da vi ubedite klub da uzme vašeg igrača, što znači 3-4 playmakere koji su na tržištu, da vi njih nekako usmerite i oni se saglase da je najbolje rešenje taj koga vi zastupate, a ne neko drugi. Dakle, jako je važna ta rečitost, jako je važan taj neki metod ubeđivanja, sugestibilnosti, a to se sve u advokaturi jako dobro vežba. Jer ako vi svakodnevno idete na sud i svakodnevno se bavite time da ubedite neku porotu da je nešto se desilo onako kako se nije desilo, ili malo drugačije od onoga što se desilo, jer to vama ide u korist i to radite 10 godina, onda kao i svaku stvar i svaku osobinu koju imate, vi to podignete na veći nivo. Što znači, ja sam to radio nekih 10 godina i mislim da sam jako dobar u tome i da je to jedan od razloga uspeha zbog čega moji igrači prolaze bolji nego drugi. Sada tome doprinosi i ime i taj neki mišljenje klubova da je dobro da budu u dobrim odnosima sa mnom, odnosno sa agencijom, i da ponekad, kako bih rekao, neće oni uzeti mog igrača ako je protivnik Michael Jordan, ali ako su slični i ako je taj neko drugi malo bolji, u velikom broju slučaja će uzeti mog igrača. Što zbog načina na koji ga ja predstavim, što zbog toga što žele da imaju, kako bi rekli, jaku konekciju sa najjačom evropskom agencijom. Takođe, oni znaju da u slučaju problema ja lako rešavam situacije, jer ako ste mali agent, imate sad igrača koji dobija otkaz, vi nemate soluciju za njega, teško vam je da nađete i onda ovaj klub mora da ga plaća do kraja. Ako je to velika agencija poput moje, sa razgranatim vezama, onda jednostavno je veća verovatnoća da ja nađem posao na nekoj drugoj strani, gde se onda oni vrlo, ne mogu kažem vrlo lako, ali znatno lakše reše tog potpisanog ugovora. A ne imate neki pregovor koji je bio ono najteži da ga pamtite, da ste se baš namučili? Ne morate da imenujete, ali... Pa imenuo bih ja vrlo rado, nego jednostavno teško mi je da to kažem. Međutim, moram da vam kažem da generalno najteži pregovori koji imam su ovde, u regionu. Najviše zbog toga što jednostavno najbolje se poznajemo. Dakle, konkretno, ne znam, predsjednik Crvene zvezde Nebojša Čović mi pregovaramo zadnjih 25 godina. Predsjednik Budućnosti Bokan mi pregovaramo zadnjih, ne znam, 10-12 godina. Kad sa nekim pregovarate toliko godina, a ne pregovarate jednom godišnje, nego za masu igrača, jer u Zvezdi kao i u Partizanu uvijek ih ima više od 5, u Budućnosti takođe, onda vi imate neku istoriju od, ne znam, 100 pregovaranja i onda je teško da unesete nešto novo, neki trik ili tako dalje. Jednostavno, ja znam njihove načine pregovaranja, šta znači kada oni nešto kažu, kao što oni znaju i moju. Tako da to s jedne strane ide jako lako, a s druge strane se jako teško pravi neki iskorak i da se nešto napravi neočekivano dobro, jer jednostavno nemoguće. To su kao neki šahisti koji su, ne znam, kao što su bili Karpov i Korčnok, koji su igrali 10 godina jedan protiv drugog i jednostavno znaju otvaranja, znaju poteze i tako. Pregovori u NBA su najlakši, kao što sam rekao, jer mnogo toga je već određeno i prilike... To malo paradoksalno, gde ima najviše novca, najbolji pregovori, to je najlakši. Na neki način da, jednostavno, ali ta regulativa je takva i zaista na neki način smanjuje ulogu agenta i vrlo se često dešava da ovi igrači koji ulaze u veliki novac kao i ne uzimaju agente, nego uzimaju neke advokate, malo štede tu na novcu. To je nešto što se pojavilo u zadnje vreme, ali je, kažem, zaista je puno jednostavnije to u NBA. Danas već imate bolju pregovaračku poziciju kad, na primjer, odete u NBA ili pregovarate sa njima. Šta je vama glavna referenca? Joker ili...
Pa, rekao sam, ja ne pregovaram sa NBA timima. To radi moj partner koji, pored Jokera, ima i Kevin Lava i masu drugih igrača i imaju jednu veliku snagu u Americi. To je veoma važno za te pregovore u Americi. Sad dolazimo do Mege. Sa kojim ciljem je nastala Mega? Rekli ste da nije nastala da bi se takmičila, da bi bila prva, već jedan sasvim drugačiji cilj. Generalno gledano, jedan od razloga zbog čega uopšte agencija, ja imam ovaj uspeh, je ta neka inovativnost, odnosno povlačenje poteza, sagledavanje situacije pre drugih. Ja sam jedan od prvih koji je napravio sajt beobasket.net u jako ranoj fazi, kad ja sam vrlo malo znao o internetu. Pokazalo se kasnije da je dosta važno. Takođe sam jedan od prvih koji je rešio ozbiljno da tretira Twitter i da stavlja svaki prelazak, svaku novu informaciju i tako dalje, što je rezultiralo do toga da ja u ovom trenutku imam 40.000 skoro i da je to više nego bilo koji agent u svetu, uključujući ovi iz NBA-a. Influencer. Pa, da li je to, pokazalo se kasnije da je taj Twitter profil imao direktan uticaj na neke transfere. I tako je i Mega bila korak ispred drugih. Shvatio mnoge agencije sada da im to treba, neki imaju, kao što je Wasserman napravio saradnju sa Dinamikom, ali ja sam to uradio 2004. godine, ovo je 17. sezona. Naime, prateći moj biznis i razvoj, razmišljajući šta može da se unapredi, shvatio sam da igrači koji su ekstremno talentovni, 18 godina, ne mogu da dobiju prostor u Zvezdi i Partizanu, oni daju neke dvojne licence, šalju ih u neke timove na pozajmicu, gde oni ne treniraju dobro, pa ni ne dobiju minuti na kraju se izgube. I onda sam ja rekao, možda bi bilo dobro da napravimo da uzmemo neki klub, gde bi mi te igrače 18 koji nisu spremni za Zvezdu i Partizan, stavimo ih tu, napravimo vrlo dobar sistem, napravimo odlične trenere, mnogo se trenira, kvalitetno se trenira, dosta minuta sa pravom na grešku. Pogrešite, promašite, nema veze, igraš dalje, ne sankcioniš. I imali smo sreće da je došlo do privatizacije Avalade, te kartonke iz ne znam nijak gde je, i da su oni imali taj neki fabrički klub koji jednostavno sindikat nije dao da se ugasi, a novi gazda baš nije bio veliki fan da se bavi njime i to je bila jedna lepa pozicija da mi uzmemo taj klub. Prve godine smo sarađivali, klub je bio u prvoj B ligi, nenormalno mlad tim, Kešelj, Dragović, Peković, vrlo mladi igrači, vrlo mladi, ni na kraju pameti nam nije bilo da možemo da uđemo u A. Bojali smo se pred sezonu da ne ispadnemo. Međutim, tim se popeo u A ligu. I to je bilo onako, jako mi se dopalo, jer je unelo neku novu dimenziju, neku boju u moj život, gde ja prestajem da igram, jer imam puno godina, 38, ne treba to više. Adrenalin se gubi, jer adrenalin kad napravite transfer i bude dobro, nema, to nije taj adrenalin. Ali sada, ja imam klub, ja se takmičim svake subote, nerviram se kad gubimo, radujem se kad dobijemo, sjajno. I onda sam razgovarao to je jedan ugledni srpski biznismen, jedan od najboljih i zaista odličan tip, Šaranović, šta ćemo sad, ušli smo u prvu ligu. I on je baš nije želeo time da se bavi i ja sam rekao, onda daj ceo klub meni. I on me pogledao onako frapiran, ti bi to uzeo? Ja sam rekao da. I dobio sam ga na poklon, da tako kažem. I onda sam ja postao vlasnik prvoligaša i tako je krenula ta priča. Kako ste pravili tu atmosferu? Rekli ste bez pritiska, pravo na greške. Kako ste te igrače koji, nisu završili u Partizanu, Zvezdi, afirmisali, napravili okruženje za njih da mogu stvarno da izrastu do nekih visina? To se sve popravljalo iz godine u godinu. Učilo se mnogo. Naprimjer, te prve godine u prvoj ligi Srbije ja sam promenio 4 trenera. To je neverovatno. Dakle, nov sam bio u tome. Ali kasnije to se sve unapređivalo i kako se radi i koji se igrači dovode i načina koji se igra, načina koji se trenira i došlo se do toga da je to sada, ja bih rekao, zaista jako dobar program. Kako ste u toj ranoj fazi uspeli igrače, da kažem, da ih sad ubedite, napravili smo novi klub, ne igramo, nismo Partizan, Zvezda, hoćete ovde da
oni u tom trenutku nisu mogli da vide karijeru koju ste kasnije napravili mnogima. Šta njih motivisalo da dođu uopšte? To su naši klijenti bili i oni su verovali nama. Dakle, saveti koje sam im davao su prihvaćeni. Nije to bilo tako i preterano teško, ali već posle prve, druge godine vidjelo se da je ta mega zanimljiva i da daje šansu klincima i onda su oni počeli da dolaze. Ne bih se složio sa tim da je to igranje bez pritiska, apsolutno ne. Samo jednostavno kad pogrešiš, niko ti ne skine glavu i ne uđeš u igru kroz 2 nedelje, nego izađeš napolje i uđeš kroz 2-3 minuta. Jednostavno, ako želiš da igrači se razvijaju i ako imaš igrače koji su 18-19 godina tu, ti moraš da znaš da će oni da prave gluposti. Tako je. Kao i u životu, sa 18-19 se prave stvari koje se ne prave sa 32. I ako kažeš sam sebi, u redu je to, dakle, kad ode lopta u aut, kad se, ne znam, napravi nešto, to sve trpiš, imaš nervozu zbog nekog višeg cilja, da oni postanu pravi, da taj klub uzme obeštećenje, da taj igrač napravi veliki ugovor, da taj agent uzme proviziju. Jednostavno, ti racionalni momenti pobede tu trenutnu nervozu, bar kod mene, kod mnogih nisu, mnogi to ne uspevaju da urade. Dakle, ja bih vrlo, mislim, Nikola Jokić kad je igrao za Megu, zaista, ne znam, nebrojeno mnogo puta je napravio neke stvari u igri koje te toliko iznerviraju, ali ti kažeš, ok, to je proces odrastanja, to je proces pravljanja jednog velikog igrača. Nisam očekivao da će biti tako veliki igrač, da sam očekivao da može da bude ovo što je mogao, dozvolili bi mu da šutira nogom. Jednostavno, ali videli smo da ima veliki talenat i da će biti nešto od njega i da redak talenat i borili smo se sa tim greškama koje su postojale. Mićić da ne govore. To je bio baš fenomen Jokić gde je direktno iz Megije otišao u nebesa. Šta bi bilo da je on završio u Partizanu, Zvezdi ili... Ja mislim ja sam to i njemu rekao, mislim da ovo što sad imamo da se nikako ne bi dogodilo. Nema nikakvih šansi. Ne zato što i Megini treneri su bolji od trenera u Partizanu ili je bolji, ne, apsolutno ne. Jednostavno, Nikola je bio mlad, fizički slab, bio je zaista klinac i trebalo je puno strpljenja i trebalo ga je čekati. U Zvezdi i Partizanu to se ne bi dogodilo. Ne za Nikolu, nego za bilo koga drugog. Niti ih treba osuđivati zbog toga. Oni moraju da pobeđuju. Jer moraju ne mogu da trpe oni sa nekog klinca tu mesec dana da napravi 4 loše utakmice, jer navijači prave pritisak, taj pritisak je sve veći razvojem društvenih medija, tih portala i tako dalje. I jednostavno oni imaju taj neki drugačiji koncept. Zbog toga sve teže i teže uspevaju da izbace neki igrače jer su primorani da jure rezultate. Ti ne možeš da juriš rezultate i da daš Miciću sa 16 godina da bude prvi playmaker ili Jokiću sa 18 da bude centar. Nemoguće je. Mega je to mogla i uvek će moći i to je to. Dakle, apsolutno ja ne želim da sad tu veličam neku ulogu u Megi u smislu tog Jokićevog talenta. Ne, talent je bio tu. Strpljenje. Dakle, samo je bilo, kako rekao, važno da se trpi, da mu se dozvoli da te neke njegove bubice, te neke njegove greške, da jednostavno ima pravo da ih napravi, da naravno priča se, da se to koriguje, da ih bude manje i tako dalje, ali bez sankcija po minute. I jednostavno to je dalo rezultate. Kako ste vi njega uopšte našli? Pa to je sticaj srećnih okolnosti. Ja sam pratio neke novinske izveštaje i vidio da neki klinac ima impozantne brojeve i onda sam zamolio da praktično neviđeno od tog mog glavnog skauta da stupi u kontakt sa porodicom i da probamo da se dogovorimo da dođe u Megu. I ostalo istorija? Pa tako nekako, mislim, ja vrlo često i ako za neku priču može da se kaže da život piše romane, onda je to jer ja ne znam niti jednog igrača iz Srbije koji je došao u agenciju, a da prethodno nije bio viđen. Dakle, on je došao, ja ga nisam nikada video kako igra, moji skauti ga nikad nisu videli kako igra. Ispostavilo se da je
to najbolji igrač sveta, s druge strane masa drugih koji su brižljivo skutirani i znalo se sve o njima i bili smo sigurni da će da naprave velike stvari, to nisu radili, tako da možemo slobodno da kažemo da agencija Beobasket i ja na čelu smo imali jako mnogo sreće u tom trenutku. To je zanimljiva situacija, on imao razvojni put mogao da završi u Barceloni, ili tako? Da, bio je gotovo dogovoren taj neki ugovor sa Barcelonom, međutim ta utakmica neka koju su oni gledali je bila slabija, pa smo mi to što smo se dogovorili odložili za nekoliko meseci. Umeđu vremenu Denver postao jako konkretan, što nismo... Šta su oni videli u njemu? Karnišovs je video taj talent koji smo svi videli i negde je verovao da oni mogu da unaprede te njegove fizičke sposobnosti i da on može da bude dobar NBA igrač. To je to. I šta su rekli, šta je bio argument da završi u NBA-u, a ne u Barceloni? U tom nekom trenutku oni su me zvali, insistirali su da dođu u Denver, ja sam bio protiv, smatrao sam treba da bude u Evropi, da se razvije u Evropi i da onda kad bude neka evropska vedeta da ode u NBA. Međutim, Karnišovas je rekao da meni u jednom trenutku da on misli da će Nikolini dometi zavisiti od toga koliko unapredi telo i pitao me da li se slažem sa tim, što sam ja naravno prihvatio, jer nema nikakve dileme da šut, tehnika, veština, talenat, sve je bilo tu, ali telo nije bilo na nivou, pogotovo ne na nove. I kada se ja složio sa tim, on je rekao, pa zbog čega misliš da će bolje telo da razvije u Španiji nego u NBA Americi, koja je poznata po radu na tom delu, gde su sjajni uslovi, sjajni treneri. I kada ti to neko tako ogoli, moraš da se složiš. On je zaista bio u pravu. Ja sam samo želeo neku garanciju da će oni da budu maksimalno ozbiljni sa njim i da će imati strpljenje. Zbog toga sam tražio neki baš dugačak ugovor, 3+1, i oni su to prihvatili. Kada su prihvatili 3+1, da je on, znate kako NBA, dakle, ako posle 3-4 meseca vide da to ne funkcioniše i tako dalje, oni mora da plate 3 godine. To je zaista bila jedna velika garancija za njegov miran razvoj i zato smo to i uradili. Imali su strpljenja i kasnije... Nažalost. Na sreću se postavilo da nisu trebali, da im strpljenje uopšte nije trebalo, jer on kako otišao, on je na Summer Ligi već bio dobar i on je već na početku te sezone dobio neke minute koje nismo predviđali. Posle nekoliko meseci oni su shvatili da je to i sklonili su Nurkića da njemu otvore, tako da nikad nismo uspeli da zaista vidimo koliko njihovo strpljenje bilo, jer nije bilo potrebe za strpljenjem, on je odmah to prigrabio tu šansu. Zanimljiva priča kad je pričao Bobi Marjanović da ste mu tad ponudili savet da dođe u Megu, da igra za to vreme 500 evra, ali da se razvija, da kasnije može da završi, gde on rekao, to je to, idemo. Da, Bobi je već u tom trenutku imao jedan veliki ugovor za sebe, CSKA i dosta novca, ali baš je bio u bezizlaznoj situaciji, jer je zadnjih par meseci igrao za Radnički iz Kragujevca na nekih 8 minuta prosečno i ja sam rekao da moramo da imamo novac nije problem, da mora da okrene pravac u karijeri i da dođe negde gde će dobro da radi, gde će opet imati tu ušuškanu atmosferu, gde će ljudi da veruju u njega. Bobi je takav. Mnogo je važno da vidi da ljudi veruju u njega i tako, i prihvatio to i to nije bilo lako prihvatiti. Nije lako da sa tog ugovora u CSKA ti shvatiš da treba da ideš u Megu, u Košarkaškoj ligi Srbije, ne ABA liga. Pošto on to odmah prihvatio, vrlo brzo dobio nagradu za to nema njega, kako bih ja to nazvao. Gdje vidite budućnost košarkaških klubova u Srbiji? Da li su to borba za titulu ili ih vidite kao rasadnike talenata? Da li će iskopirati taj Megin model? Ajmo da pravimo talente, nije bitno da se sad borimo, ili ajmo sad da jurimo Partizan, Zvezda i to je... Crvena Zvezda i Partizan nikad neće moći da kažu ajde, da pravimo igrače, pa šta bude. Dakle, to su timovi sa armijom navijača i oni će se uvek boriti za rezultate i to najveće moguće i to tako treba da bude. Rezultati će dobrim delom zavisiti od financija, to je nešto što ja ne mogu da predvidim šta će se dešavati u budućnosti. Zar je moguće da košarkaški biznis, ok, fudbal, prva stvar, druga stvar košarka, da ne može da bude toliko održiv iz komercijalnih izvora, sa sponzorima? Očigledno da ne može, pošto ni u Evropi nije održiv. Svi ovi posluju sa negativnom stopom.
Šta onda da kažemo za ostale sportove? Zaista nisu u mom delokrugu. Može taj model opet Mege da se iskopira na fudbal? Ajmo da pravimo rasadnik. Sigurno da može. I ja znam da ljudi pokušavaju to. Mislim da je Čukarički neki klub koji radi po vrlo sličnim principima. Međutim, mislim da je znatno jednostavnije to nekako u košarci, jer mislim da su naši klinci nekako bolji košarkaši nego fudbaleri ili ne znam šta god već. Ali generalno moguće uraditi tako nešto u fudbalu. Kakav je vaš uticaj ljudi kad komentarišu Miško selektor na reprezentaciju? Koliki je to uopšte uticaj, da li je to priča prazna? Da ste vi rekli da imate samo 10% klijenata iz Srbije. Priča je zaista prazna. Dakle, ljudi ovde smatraju da je nenormalno važno za mene i za moji igrače da igraju za reprezentaciju, da bi napravili neke ugovore, da bi zaradili neki novac. To je neka priča koja je ostala u glavama ljudi iz 90. godina, iz fudbala i tako. To uopšte nije slučaj. 100 puta govorim da prvenstvo u košarci se igraju u septembru, kada je sve već, ceo market je gotov. Ako ti u septembru ideš na evropsko prvenstvo ili olimpijadu, bez ugovora ti si u velikom problemu i ništa ti to ne znači. Tako da jednostavno to je nešto što ljudi pričaju bez ikakvog osnova, ali ja se ne borim protiv toga kao što se ne borim ni protiv drugih glasina. U današnje vreme svi sve znaju, svi sve mogu da, kako bi rekli, da izraze preko društvenih mreža. Bez posledica. Tako, i ako krene čovjek da se bavi time i da ga to pogađa, to zaista utiče na mentalno stanje i utiče na ceo biznis, na tvoj jedan ceo dan i tako dalje. Dakle, mi imamo danas tu situaciju da reprezentacija Srbije bez Jokića, Marjanovića, Micića, Jaramaza, Petruševa bi bila neuporedivo slabija. Neuporedivo slabija, to je ogromna razlika. Ta petorica, šestorica igrača, što je pola ekipe, sigurno ne bi bili na tom nivou da nije bilo Mege. Mege ne bi bilo da nije bilo mene, a ja imam etiketu grobara srpske košarke. Dakle, to je jedan nonsens protiv koga, mislim, ko hoće ozbiljno da razmatra to, jednostavno u prvoj sekundi kaže, ne vredi da pričamo o tome. Situacija je potpuno obrnuta, ne da nisam grobar srpske košarke, nego sam uradio više za srpsku košarku kroz taj projekat nego mnogi drugi, i ne samo za srpsku, nego za evropsku košarku, jer ako tu pored srpskih igrača kažemo da su tu i neki Zubac, i neki Luvavu, i neki Čančar, i neki Bitadze, i neki Simonović, i ti iz Mege, to je odatle izašlo 15 igrača na vrlo visokom nivou, koji pitanje da li bi to uradili da nisu išli tim putem, jer su svi bili u ćorsokaku, i Čančar, i Zubac, i to su bile Luvavu, to su bile mnogo teške situacije. Iz tih teških situacija svi oni dolaze na jedno mesto, na tom jednom mestu napreduju, postaju veliki igrači, kao Luvavu daš 15 poena u finalu olimpijade, Bitadze bude prva runda drafta, Čančar, videli ste. Kako se to desilo? To se desilo tako što su jedan određeni deo svog života živeli, trenirali, igrali u Beogradu. Tako da, taj projekat je ekstremno važan ne za Srbiju, nego za celu Evropu, o NBA-u da ne govorim, oni to već uveliko znaju, i svi koji ih pitate, te čelne ljude, koji je tim, ko je taj evropski tim koji je najintrigantniji? Niko ne kaže Barcelona ili Real ili neke druge. To je Mega, i sa timom koji sada postoji i sa timom i tim igračima koji dolaze, jer trenutno u tom celom projektu OKK Beograda i Megi postoji 7-8 igrača koji imaju pravo da se nadaju da će igrati NBA. Neko tih 7-8 igraju dvojica, trojica, na ono što je već došlo, to je nešto zaista fascinantno. Koliko je bitno tim igračima koji uđu u neke 20. godine, a nisu se do tada negde pronašli, koliko je bitno njih ako prepoznate talent, da ih vratite na neki pravi put i da ih kasnije afirmišete? Ako oni do tada nisu uspeli ili... Srbija i Mega, nažalost, prerano otpisuju ljudi.
Dakle, sad ti imaš 20, 21, u Francuskoj se još smatraš kao onom drugom klasom espoir, da možeš da igraš u mlađim kategorijama, u Španiji jedan takav može da se skida, da ne budu 12, a mi kažemo, oni su gotovi. To je pogrešno. Jer mnogi od ovih igrača koji danas briljiraju, Lučić, Milosavljević, Jović, Stefan Marković, dakle, govorim sad igračima koji nisu moji, u 20 godina nisu pokazivali to. Jednostavno, treba imati strpljenje, definitivno. To je ključ za razvoj igrača. Kad sad pogledate svoju karijeru, ili imate neku grešku koja vam je kasnije, neuspjeh koji vas je kasnije doveo do uspjeha na koji ste ponosni? Ne bi bilo svega ovoga da nije bilo tih grešaka i neuspjeha. Ja sam imao to su sigurno puno neuspeha. Puno puta sam pokušao da potpišem neki igrač iz agenciju, nisam uspeo. Toga je pogotovo bilo na početku, sada znatno manje. Također, sigurno neki igrači nisu uspeli da naprave transfere koji su želeli ili možda mogli. Ali nešto što bih ja, da tako kažem, specijalno izdvojio, dosta je teško. Moj prvi veliki igrač je bio Milenko Topić i u trenutku kada je trebao da potpiše taj pravi ozbiljan ugovor sa Sijenom, on me je promenio i otišao u drugu agenciju. To je bio neki baš onako veliki udarac u tom trenutku, ali koji uopšte nije uticao na to da se nešto, kako bih rekao, demorališem ili prestanem da radim. Ne, samo je, rekao sam sebi, moram da nastavim jače i bolje, jer sledeći put se to neće desiti i tako je bilo. Kako gradite taj odnos sa igračima, posebno sa ovima kojima ste, da kažem, često u kontaktu? Kako gradite taj odnos da bude onaj prijateljski, poslovni, a da iz toga izrodi i uspjeh i rezultat? I iskreno, ja se uopšte ne trudim da gradim bilo kakav odnos. Dakle, komuniciram sa njima na način na koji bih komunicirao i sa drugim osobama. Ja sam vrlo direktan i prilično sam neposredan, a mislim da sam u toj nekoj komunikaciji zanimljiv, jer često se šalim i tako dalje. Znam primere za svaku situaciju, pošto mnogo pratim košarku u 20 godina i jednostavno to tako ide. Nemam neki magični recept za to. Pritom postoji jako puno klijenata s kojima ja imam vrlo površan odnos, gde je to jednostavno biznis model. Ok, ti smatraš da vrediš 700-800 i uspijem da napravim 1.000.000, svi smo presrećni, napravimo taj ugovor, ja pratim kako igraš, malo komuniciram u porukama, komentarišem utakmice, ako postoji neki problem, ti me zoviš, ja ga rešim, to je to. Ja ni ne želim da budem prijateljski. Vrlo često kažem igračima, ako ti treba agent babysitter koji će te zove svaki drugi dan da vidiš šta radiš, nemoj kod mene. Ako ti treba profesionalac koji će uvijek ti završi što treba, ja sam taj. S kojim igračima ste ostali u najboljem odnosu ili ste u najboljem odnosu? Koji su prestali da igraju ili... Pa sve zajedno. Ili ovi trenutni ili... Pa od tih nekih igrača iz prošlosti, Nikola Peković i recimo taj Mirza Teletović su neki posebni. U ovom trenutku, Spanulis naravno, to je jedna potpuno druga dimenzija. Od ovih igrača koji sada igraju, verovatno najbliži odnos je taj Micić, naravno i sa Jokićem je dobar odnos, ali sa Micićem je nekako prisniji. Sa Bobijem isto imam vrlo blizak odnos. I onda ti neki igrači koji su moji, što bi rekao, od malena, kao što je Nemanja Nedović i tako. To je ta ekipa. Šta biste, sad kad pogledate, završili ste fakultet, koji savjet biste iz ove perspektive dali Mišku sa 20 nekom godinom? Sa ovim iskustvom, savjet? Iako je taj put bio potpuno neplaniran i potpuno na neki način zaobilazan, bio je veoma ispravan. Sve što se dešavalo je jako pomoglo za sledeći korak. Advokatura je jako pomogla za ovo što se desilo i to, tako da ne vidim sad nešto specijalno što bih rekao sam sebi trebao si tako. Možda rekao bih mu u slobodno vreme uči neki jezik drugi osim engleskog, španski, i to bi, na primjer, bilo jako dobro da sam taj pored engleskog jezika, da sam taj španski na neki način usavršio. Ja sam iskoristio COVID, pa sam krenuo i za 3 meseca sam bio u jednom veoma dobrom ritmu i dosta sam dobro to
savladao, čak sam neki transfer dogovorio na španskom na porukama, međutim kako se COVID, odnosno lockdown završio, kako su ponovo krenule mogućnosti putovanja, izlazaka, kontakata, potpuno sam to zanemario i sada to je opet na nekom početnom nivou. To može da bude dobar savjet za gledalce i slušalce, posebno mlađi. Učite jezik. Da, to, mislim, engleski to uopšte ni ne treba reći, jer jednostavno ako ga ne znate, ne postojite. Ali je jako dobro znati još jedan. Koji je taj jedan u zavisnosti od toga čime ćete se baviti. Ja sam, recimo, to uvideo i to je neki put na kojem je moja kćerka išla i ona sad u ovom trenutku pored engleskog govori francuski, španski, bori se s italijanskim, radi na njemu, tako da ima samo 19 godina, tako da jednostavno to je nešto što je zaista važno i ja sada u ovom suočavanju sa globalizacijom negde stvarno želim da verujem da je ispravno ono što su mi govorili kad sam bio klinac, kao koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrediš. To je zaista tačno. Kako izgleda jedan radni dan Miška Ražnatovića? Da li ima neku ustaljenu rutinu ili slobodan? Ceo život ima jednu vrlo ustaljenu rutinu od neke 18. godine. Jer jednostavno da nisam imao ustaljenu rutinu i neka striktna pravila, ne bih uspio da uradim to sve što sam uradio, odnosno da budem najbolji student na fakultetu, da imam vrlo lep socijalni život, izlasci i da treniram i zarađujem novac od košarke. To jednostavno bez neke velike organizacije nije moguće i ja sam tu organizaciju zadržao i do dana današnjeg. Što znači, ja idem ujutru, napravim neku sportsku aktivnost, to je neka novina koju sam uveo pre par godina, ranije sam to radio popodne, onda negde oko 10 dođem u kancelariju, u toj kancelariji sam negde do 4-5, sa jednom, kako bih rekao, pauzom, ne za ručak, nego za neku, ne pijem kafu, ali da je nazovemo kafom, i posle toga se vraćam kući, uveče vrlo često su, sad, skoro svakog dana je utakmica neka, na TV-u, Eurocup, Euroliga i dosta toga gledam. Telefon je tu sve vreme i u 11 noću i u 6 ujutru kad sam budan i to je to. I naravno, ta rutina se menja kada se ide na put, a na put se ide dosta često. Kako onda može se napraviti tu razlika kad ste na telefonu, nema razlike, sad radite to što volite i tome ste ceo dan. Kako sad napravite onu razliku koju sada ne radim? Ali imate te opcije ili... Ne, toga nema. Ni jedan dan u godini, nikada se nije desilo da ja sad taj telefon stavim u fioku i kažem ne, mi se ne družimo danas, to ne postoji. Mislim, čak ne bi mi ni prijelo to jednostavno. Desi se nekad odete negde gde ima problema s telefonom par sati, veoma se loše osjećam, iskreno. Je li to zavisnost ili... Pa ne mogu da... Ne, možda i zavisnost prejaka reč, ali danas svi ljudi su onako se osjećaju neobično ako nemaju telefon par sati. Sad je već kriza, imamo sati 10, nismo na telefonu. Ne, tih problema nema. Jednostavno, kad se nešto radim, kao što idem na sport, sad tipa ne padne mi na pamet, ali kad nemam obavezu, nisam sastanak, nije neki medijski, kako kažem, događaj, onda je neobično to. Ovako sad da mi pričamo 4 sata, ja 4 sata ne gledam telefon, nema nikakvog problema, bavim se nečim drugim. Nije to problem. Spomenuli smo Twitter, influencer sa Twittera, 40.000 pratilaca i poznate su te zagonetike koje ostavljate na Twitteru. Kako je došlo do toga uopšte? Naravno, veoma na jedan neobičan način. Naime, ranije, kad je bio taj sajt Beobasket, ja kako napravim transfer, ja tako stavim na sajt, prelazak. I to na neki način označava završetak nekog procesa, neku satisfakciju. Kao kad položite ispit na fakultetu, pa štiklirate, kao u vojsci kad prođe jedan dan, pa na kalendaru prekržite, kao uradio sam nešto iza mene. Onda se pojavio Twitter i ja sam stavljao prelaske na Twitter sa tim istim značenjem kao što je bio na sajtu. Dakle, uradio sam, gotovo je, ne brine više njemu.
Nažalost, vrlo često klubovi ne dozvoljavaju da ja to stavim, jer oni žele da oni to objave u nekom trenutku koji je marketinški dobar za njih. To se meni naravno nije svidjelo, onda sam ja našao neko rešenje da ja to zadovoljim sebe tako što ću staviti zagonetku koja označava da je taj transfer realizovan, a klubovi ne mogu da se bune jer ja nisam de facto stavio to da se taj transfer dogodio. I onda sam tako, ne znam ko je bio prvi, onda se to ljudima svidelo, svima je zanimljivo kao da sad to nešto pogađaju, te neke zagonetke, nekad su vrlo lake, a nekad je i dosta teže, tako da u zadnje sam vreme malo posustao sa tim i ljudi se baš bune. Kao šta je sa zagonetkama i tako dalje. Koliko im treba da reše? Su brzi ili... Zavisi kako je. Ali ja se trudim da to ne bude nešto što će... Očigledno, a isto da ne bude nešto što će sad lupati glavu satima, danima i tako dalje. Tako da jednostavno morate da imate neko košarkaško znanje, morate malo da povezujete i lično, ja kao neko ko mnogo voli košarku, da mi neko takve stvari radi i tako da ja bih volao to. Ja kao malo da se poigramo. Jel? Život je suviše tmuran u zadnje vreme, tako da svaka neka razbibriga je samo plus. Gdje još nalazite tu razbibrigu? Knjige, filmovi, utakmice najviše? Knjige ne čitam, nažalost, jer jednostavno ja ne mogu da čitam knjigu tako što ću čitati mesec dana, to nisam ja. Dakle, ja moram ako krenem da čitam, moram odmah da znam šta će se desi i tako dalje. Znači, ako knjiga ima 300 strana, ja moram da je pročitam u cugu, a nemam vremena za to. Tako da, jednostavno, meni jako prija taj sport kojim se bavim, svakodnevno, utakmice naravno, i neki, tako da kažem, što bi rekli mladi danas, blejanje. Dakle, jednostavno odeš negde, popiješ piće i pričaš o nekim stvarima koje uopšte nisu bitne. Za kraj, šta biste hteli da poručite gledocima, slušocima? Neka poruka može biti iz ovog cijelog razgovora, neki naglasak. To je naravno jedno od najtežih pitanja, ali ja kažem, na primjer, da klinci koji treniraju košarku uvek trebaju da imaju u glavi Nikolu Jokića. Jer Nikola Jokić je postao najbolji igrač sveta, priroda mu nije dala to. Ne trči prebrzo, ne skače, nema mišiće kao Antetokounmpo. A što znači moguće je. Moguće ako imaš neki talenat, ako si posvećen, ako radiš. Svako danas može da se nada, kad je mogo Nikola Jokić, da probam i ja. I to je nešto zbog čega ja govorim da je njegova pojava jako važna za ceo košarkaški univerzum. Ako sada to na neki način prebacimo na moju životnu priču, mislim da bih ja mogao da budem isto tako jedan lep uzor ili svetionik nekim momcima koji tek kreću na fakultete, na biznis i tako dalje i tako dalje. Jer u ovom trenutku, da ne zvuči to neskromno, ja imam tu neku titulu najboljeg agenta u Evropi, bavim se nekim poslom koji, ne znam, ako kažemo da 80% populacije u Srbiji muškaraca obožava košarku, onda od tih 80%, 90% bi volilo da bude košarkaški agent sa ovakvim klijentima i ovakvim statusom. Ako sam ja to mogao da napravim, zašto to ne bi mogao da napravi neko drugi? Bilo da bude košarkaški agent ili da napravi nešto veliko i da jednog dana bude neko ko će ostati zapamćen po nekim velikim stvarima. Moje reference, odnosno moja startna pozicija je bila kao i startna pozicija Nikola Jokića. Dakle, bio sam neko ko je jako volao košarku, ko igrao košarku na nekom visokom srednjem nivou, super, ništa preko toga. Bio sam odličan student, neko koji je to zaista uradio na jedan dobar način, ali takvih studenta ima, nisam ja jedini koji je to uradio i sada me je to dovelo do ovih visina. Dakle, život je
prepun mogućnosti i bitno je samo da verujete da možete da napravite neke velike stvari i da budete baš posvećeni. Jer ono što je recimo bila moja najveća karakteristika od 16. godine pa do dana današnjeg, ja sam jako puno truda ulagao u sve što sam radio. Otac me naučio kao ili radiš 120% ili ne radiš. I nekako toga sam se držao. Stvari koje me ne zanimaju, kao na primjer vožnje biciklom, nisam nikada ni probao. Jednostavno ne zanima me. Ove stvari koje me zanimaju i koje hoću, tu sam maksimalno davao sebe i negde sam ubeđen da kad dajete maksimalno sebe i stvarno ste baš onako idete preko granice bola u nekom sportskom žargonu, ovde to nije granica bola, nego su neke druge mogućnosti, da nagrada uvek stižu. I za kraj reći ću im jednu životnu situaciju, naime, Dudin brat Piva je bio moj trener neke 87. godine, u Radničkom mi smo trenirali i bili smo baš loši. I on je prekinuo trening, pištaljka, svi na centar. Prvo nas je vređao jedno 2 minuta, opravdano, a onda je rekao, od vas 13, samo će 2 da uspeju u životu. Ti i ti. Ja sam bio jedan od te 2. Kada je on to rekao, naravno prijelo mi je, ali nisam znao zbog čega, jer nisam bio ništa ni bolji, ni gori na tom treningu drugog. Bio sam prilično loš, kao i svi. I onda je on dao obrazloženje za to i rekao je, vi ćete uspeti samo zato što ste vi jedina 2 u ovom timu koji muče sebe. I sad je prošlo 45 godina od te rečenice, dakle, ja se sećam i dan danas, što znači da je na neki način uticala na sve što sam radio i posle toga. Što znači, moj savet za sve te neke mladiće koji ulaze u svet odraslih, u biznis i tako dalje, morate da mučite sebe. Odlična poruka za kraj ovoga i aplauz. Miško, hvala što ste bili gost Biznis priča, a mi se vidimo u narednoj epizodi. Hvala.